Nisam odmah primetila da je moja flaša tako mala. Ja imam veću flašu. Meni je dovoljno. Oho! Ja imam najveću flašu. Kako cool! Kim, jadna ti, nemaš sreće. Hajde, probaj. Okej, otvorit ću flašu. Neka je malo, ali njen sadržaj je prelep. O, da, divno. Tu su Skittles bombone i žele. Odlična kombinacija. O, na dnu je ostalo nekoliko bombona. Moram ih dohvatiti. Jao, jezik mi se zaglavio. O, moramo spasiti Kim. Došla mi ideja. Odseći ću ti jezik. Ne, sama ću. Eto. Odlično. Onda je sad moj red. O, da, nevjerovatno. Kim, bila si u pravu. To je prelepo. A ja imam 10 puta više nego Kim. Wow, obožavam Skittles. Jao, i meni je ostalo puno bombona na dnu. Kako da ih izvadim? Treba otvoriti flašu. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi bombone. Jao, čekajte, zaglavila mi se ruka. Kako da izvadim? Tina, ne gledaj, jedi. Hajde. Tačno. Dakle, sad ću probati svoj slatkiš. Nije ga lako istisnuti. Hajde. Dobro, treba mi drugi plan. Imam genijalnu ideju. Mogu navući na flašu puno gumica. Onda će gumice stisnuti flašu i žele će izaći. Treba će mi puno gumica. O da, uspelo je. Gledajte, Skittles je već počeo da izlazi. Wow, baš je super. Oduševljena sam. Što? Je li to sve? Gde su još bombone? Na dnu je još puno bombona. Imate li neke ideje? Ja ne znam. Znam. Kija! Tako je. Gledajte, uspelo je. Eto, sad mogu pojesti ostale bombone. Uradi meni tako. Naravno. Sad ću Kija. Da, gotovo. Moja ruka je slobodna. Baš ti hvala, Tina. Obožavam te. Uživaj u svojim bombonama. Baš ti hvala. O, da, to je preukusno. Ovo je definitivno najbolji dan u mom životu. Super! Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool. A nikad nisam jela tako velike torte. Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gde će? Quentin, ti si luzer, tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O, ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatne. A ništa bolje nisam videla. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati.
O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne treba mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš. Ali to je baš ukusno. O, cool! To su jagode i šlag. Najlepša kombinacija. Ja imam baš malo šlaga i malu jagodicu. A ja imam najveću jagodu na svetu i najveći šlag. O da, moja želja se ostvarila. Blago tebi. Dobro, ja ću da počnem. Iscedit ću malo šlaga na jagodu. O da, to je mnogo ukusno. Ali, veoma malo. A nisam ni trepnula, a već sam sve pojela. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. A u stvari čekajte. Mogu spojiti jagode i šlag. Prvo ću iscediti malo šlaga u tanjir. I malo usta. O da, prelepo. A sad ću iscediti jagodu u šlag. O da, prelepo. Ostalo je to sve promešati. Uradit ću to kašikom. Pogledajte, napravila sam fil od jagoda. Izgleda divno. Probat ću. O, da. To je baš ono što sam htjela. Dakle, sljedeći korak. Napravit ću tostovi u tosteru. O, već su spremni. Ostalo ih je uhvatiti. To. Stavit ću hleb na tanjir. I premazati ga šlagom od jagoda. Želim napraviti visoki sendvič gdje će biti puno slojeva. A svaki sloj ću premazati filom. Divno. To je to. Ostalo je ukrasiti sendvič preostalim filom. I završila sam. I jedva čekam da probam to. Oho, nisam očekivala da će biti tako težak. Jao, kakav užas. Preživela sam ovaj grad. Sad sam sva prljava. Uj. Da, tako je mnogo bolje. Ostao mi je jedan tost sa filom, ali to je bolje nego ništa. Sviđa mi se. Quentin, sad ti. Moram razmisliti. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću šlag i promučkati ga. A sad ću napuniti jagodu šlagom. Oho, jagoda se povećava. Cool. O ne. Izgleda da sam preterao. Sad smo umazani šlagom, ali to je zabavno. Jao, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite.
Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješće nudle štapićima, kao što i treba. Što? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zaneo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljene od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moja kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke. To je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela. Tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem.
Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. Došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teška ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. Ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da. Kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. Mogu da uradim ovako. Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti pucketave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima?
Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija. Skloni je. Uj. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kako je lepa rožoboja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavna. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava, ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenom. Super. I šta planiraš da radiš, ti? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidjelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat. Tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa.
Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, a moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukrasi me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvaću svog druga. Zdravo. Donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. Super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam se o sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, nevjerovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala, ljudi. Baš ste mi pomogli. Sve spremno. Eto. Imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. Preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje.
tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Ajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste? Nemoj da stojiš pored moje kuće. Baš mi je nezgodno. Moja kuća izgleda mnogo lošije od vaših. Ali ništa, već znam kako da je ulepšam. Zato mi je potreban običan karton. Da, tako je mnogo bolje. Zatim uzimam kutiju od jaja i farbam je u lepu boju. Da. To moram ponoviti nekoliko puta. Zahvaljujući tome dobit ću odlično pokriće za krov. Da, sad je mnogo bolje. Moja kuća izgleda mnogo lepše i modernije. Zdravo, moji pratioci. Kako ste? Tačno, smajlići. Ovo je odličan i veoma jeftin način da se ukrasi kuća. Zato ću uzeti običan karton i seći ću od njega krugove i obojiti ih. Da, tako je. Zatim će mi samo preostati da na njima nacrtam smešna lica. O, pogledajte kako je slatko. Svi ti smajlići ću okačiti na zidove. Imam za tebe dodatni smajlić. To je veoma grubo. Nisam mislio da tako misliš o meni. Samo nemoj da plačeš, to je samo šala. Dobro, a vreme je da stavim malo karmina. Čekajte, moj karmin je tako lep da bih mogla obojiti čitavu kuću sa njim. Da, baš to ću i da uradim. Pogledajte, sad je potrebno ukrasiti krov. Zato ću koristiti svoju staru odeću koju više ne nosim. Mislim da će ovo izgledati odlično na krovu. Da, znala sam. A sad ću ukrasiti ulaz i prozor. Moji ukrasi će biti također mekani, ali ovaj put žuti. Dodatno ću zalepiti na zid slatki natpis, a oko ću ukrasiti kuću prelipim roza cvjetićima. O, pogledajte, sada kuća izgleda kao da u njoj živi prava princeza. Dakle, vreme je da i ja ukrasim svoju kuću. Potrebna mi je pomoć. Čuo sam vas, bit će urađeno. Dakle, stigao sam, sklonite se. Uskoro će vaša kuća postati zlatna. Wow, cool! Ali to još nije sve. Samo trenutak, stižem. I Sam je tu. Kakve još želje imate? Moram ukrasiti krov. Želim da zakačiš na njega ove crvene jastuke i pretvoriš tu običnu kuću u pravi zamak.
Razumeo sam. Gospođice Molly, za par minuta nećete prepoznati svoju kuću. Prozori će biti ukrašeni pravim rubinima. Na pod ću staviti crveni tepih, a ispred ulaza će biti postavljena zlatna glava na stupu. Da, tako je. A iznad vrata, najvažnije, znak dolara. Wow, Sam, ti si genije. Dobro ću ti platiti. Da, slušam. Šta, snimaju nas? Da li imate dozvolu za to? E pa, kućica je spremna. Sad je vreme da je ukrasim iznutra. Čini se da je ovdje nekako prazno, ali izgleda da znam šta može da mi pomogne. Zalepit ću na zid ove isečene novine. Pogledajte, to izgleda baš moćno. Jao, nešto mi se zalepilo za leđa. Padam. Pogledajte kakvu kutiju sam pronašao na podu. Ako okačim ove kutije na zid, mogu mi poslužiti kao odlične police. A na njih ću postaviti sve svoje stvari. A sad mi treba 100. Noge će biti limenke od kole, a ploča će biti od starog kartona. Ali još mi treba nešto gde mogu da sedim. Mislim da će za to odlično poslužiti kesa za smeće. Da, odlično. Baš mi se sviđa ovdje. Na pod ću staviti puno lepih roza jastuka. Također imam gomilu omiljenih igračaka. O, da, sa njima mi nikad neće biti dosadno. Društvo, pozdrav od Kissy Missy. Odlično, a sada treba ukrasiti zid. Okačit ću jednu simpatičnu policu oko koje će biti 2 oblaka i duga. O, divno. A sad je vreme da pripremim radni prostor. Na svom omiljenom roza stolu ću rasporediti sve što mi je potrebno. Sad, šminku, igračke i pribor za pisanje. Gotovo. Kako vam se dopada moja kućica za princeze, a? Da, ovdje je naravno skupo, ali je nekako dosadno. Znam, treba srediti interijer. Prvo ću to učiniti uz pomoć novčanica. Po podu ću razbacati novac. Mnogo je udobno sedeti na parama. A sad ću okačiti skupe crvene zavese da ne bi slučajni prolaznici gledali kroz prozor. Danny, nemoj da mi smetaš. A sada treba da napravim mesto za čuvanje obuće i torbica. To izgleda baš cool. Ali ovdje nešto nedostaje. Stavit ću zlatni sto, puno zlatnih detalja i naravno zlatnu stolicu. Bavit ću se svojim omiljenim hobijem i igrat ću PlayStation, koji je usput rečeno također zlatan. Dakle, počinjem. Obožavam ovu igricu. Drugari, vaše kuće su ekstra. Svaka vam čast. Opa! Izgleda da sam stigao baš na vreme. Pljačkati ovu kartonsku kuću sigurno nema smisla. Ova roze kuća također ne izgleda previše bogato. Ali ovaj zlatni dvorac mi odgovara. Jao, obezbeđenje. To nije problem za mene. Jao, krofna. Baš sam gladan. Sad ću je probati. Tu ima više krofni. Cool. Prijatno. To je bilo baš lako. Ovo mi je prilika da provalim ovaj dvorac i odnesem sve odavde. Wow, čak mi nije ni potrebno ulaziti unutra. Skupo kamenje visi direktno na prozoru. I taj znak dolara ću odneti. Ni ova glava ni loša. I sa krova ću također skupiti dragocenosti. Joj, nešto sam se zaneo. Ovo je pravi sanduk sa blagom. Moram ga obavezno uzeti. Kako svetli. Ništa ne vidim. Gde sam? Izvucite me odavde. Mamice, moram da idem odavde. Ponovo sve vidim. O ne, uhvaćen sam.
Prvo ćeš morati vratiti sve što si uzeo. A u vreću umjesto onoga što si ukrao, ja ću staviti tebe i izbaciti odavde. Da, tako je. Marš odavde. Nadam se da ovaj huligan nije probudio gospođicu Molly. A ja sam baš dobro odradio. Svaka mi čast. Činjemo? O, Monika ima crvenu Nutellu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! O, Nicole je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam Nutellu. Sigurno je mnogo ukusna. O da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću Nutellu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. O, kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje. Da bi se čokolada stvrnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. O, moj žele izgleda privlačno. O, da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. O, pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nicole, hvataj. O, kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. O, devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme. Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. O, kako ukusno. Pogledajte. Imam brkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. O, imam ideju. Britney, daj mi to. O, znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, a? Dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. O, baš si brzo. Da, to je bilo jako ukusno. O, devojke, a šta je sa vašim usnama i ušima? O, ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi! To je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. O, Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nicole je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A dakle, treba obrisati glazuru. O, ne! Ej, šta je sa tvojim licom, Nicole? O, još ste se obojili. To je cool.
Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. O, nova hrana. Britney ima lizalicu, Nicole mlečni koktel. O, tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva. Imam tako veliku lizalicu. Kako lepa žuta boje. Jedva čekam da probam. O, sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo. U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte. O, to je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. O, ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Flaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nicole? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto. Nicole, hoćeš li pristati da pojedeš moj čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gde uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nicole, sve odlično. Sad je tvoj red. Super. Vreme je da probam svoj koktel. O, da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj damo kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno! Neverovatno! Jao, devojke, vaši vratovi! O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. O, to je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nicole je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. A treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačna. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? O, to liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. A baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno. Tako zabavno, ruka ti odskače od stola. O, ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nicole, zaboravila sam na tebe. Nicole, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nicole je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney. O, došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana.
I ispeći ću malo marshmallova. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve. Ko je sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi? Sad ću iseći svoj cake pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala. Vreme je da probam to. Baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je cake pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. Ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone. A Nicole ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati na jezik. Kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nicole, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nicole. Ne, neću. Nicole je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Jo. Čekajte, pa to je ukusno. Svidilo mi se, hajde još. Da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Hajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladoleda još nikad nisam jela. Probat ću. Da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. Ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Jo, šta ti je? Ne, Britney se zladila. Devojke, spasite je. Naravno, Nicole, vadi fen. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko. Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže.
Britney, tvoje ruke. Obojili su se. Wow. Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to. Ej, ne valja uče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu. Jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj. Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završila. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve je gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Ej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smijem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako? Ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. Zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Joj, strašno. Dobro, prijatno mala. Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je poslednje jelo. Kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? Važi. Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice.
Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moje oči! Ne vidim ništa! U pomoć! Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moje žele oko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. Baš ti hvala, Mike. Volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. Lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Smrdiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. Prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins. I dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. Jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. Kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. A šta da smislim sa jagodama? Znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. Ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoledu napravljenu glazuru i to je to. Moj jago je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj.
Konačno, obožavam sladoled. O, kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. O, šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo! Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu. Jel može? Važi. Naravno. Nema problema, mala. Ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. Baka počinje da kuva. Dakle, treba mi brašno, zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. A baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. O da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Setila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. O, bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mleka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće.
Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? O, ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba, ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Dakle, idemo dalje. O, kakva lepota, izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam, hvala bako, volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta! Ne mogu da verujem da je cijela za mene! O, neverovatno, torta je sa žvakom! Nikad nisam jela takvu! Naravno da je ovo najbolja torta! Znala sam. Skloni se odavde. Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu.